U osvrtu na nekontaktiranja, neodlaske u Loznicu, nedolazak na protest neću Rio Tinto, a potom negativne komentare od strane Zajedno za Srbiju, minimiziranje skupa i vređanje nekih od učesnika, Dušan Tufekđić je rekao da su u osnovi svega nesuglasice, pre svega njega i Nebojše Zelenovića. Ako se on i oni uz njega zaista osjećaju kao ekološki, mogli su i trebali doći, bar kao obični građani. Da bude zlo veće, tog istog dana je gospodin Zelenović sa grupom građana smelo u Loznici potpisao neki sporazum i tamo je rekao da je ta grupa građana smelo prva u Srbiji počela proteste i počela da se buni protiv rudnika litijuma, što je naravno povredilo i ova dva udruženja iz Loznice, koja zaista su prva to počela i koja to rade o svom trošku, i koji su daleko dogurali, i o njima ćemo biti zahvalni pre svega ako ovog rudnika ne bude. Tako da oni više nisu hteli ni da čuju da posle takve izjave oni učestvuju. Jedino što nam je ostalo, ostalo nam je opet da ih pozovemo bar da se izjasne po pitanju toga i da pruže podršku, da ih pročitamo tamo gde smo čitali one pokrete i organizacije koje su pružile podršku protestu. Ne, oni nisu odgovorili na to. Želeo je, kaže, čistu i transparentnu politiku. U politiku se vratio jer je imao viši cilj da Srpska napredna stranka ne dođe na vlast, ali ne želi da bude deo priče u kojoj odlučuje jedan čovek. Iza svega ovoga što sam rekao danas, odgovaram moralno i materijalno. Ne znam da ću izgubiti ili dobiti ovima. Da dobijem ne želim. Želim da kažem samo istinu, a da to sam nateran. Ja, kao Dušan Tufekđić, želim nešto drugo. I tek ću se sad boriti za one vrednosti koje sam poneo pre svega iz kuće. Za ove 4 godine koliko se malo bavim ovom politikom, o meni je se napisalo da mi je pauk odneo auto, da sam strašilo iz štitarskih polja kukuruza i da mi je kosa kosvila od kukuruza. I meni je to zadovoljstvo. Meni je zadovoljstvo za 300 godina mog života u Štitaru na istom mestu, u istoj kući, nisu imali šta naprednjaci da iščačkaju. Ja ne vidim razliku između Zajedno za Srbiju i Srpske napredne stranke. To je za mene od danas i zvanično jedno isto, rekao je Dušan Tufekđić.